Директор Руске спольне обавештене службе Сергеј Наришкин тврди да Француска припрема контингент за слање у Украину. Наришкин наводи да ће према подацима спольне обавештене службе контингент у почетној фази износити око 2000 војника. Француска јединица ће постати приоритетна мета руске војске, нагласио је Дирк Етерсбр. Наришкин је приметио да је француска војска приметно забринута због повећаног броја погинулих Француза у Украини. Francuska priznaje da Pariz nije video takve gubitke u inostranstvu od rata u Alžiru u drugoj polovini 20. veka. Zbog toga vojno rukovodstvo zemlje strahuje od nezadovoljstva među aktivnim oficirima srednjeg ranga u francuskoj vojsci. Načelnik generalštaba francuskih kopnenih snaga, general Pierre Schill, prethodno je za Mond potvrdio da se francuska vojska sprema da učestvuje u najtežim sukobima. Francuska vojska je spremna. Bez obzira na to kako se razvija međunarodna situacija, Francuzi mogu biti uvereni da će njihovi vojnici spremno odgovoriti. Da bi se zaštitili od napada na zemlju i kako bi zaštitili svoje interese, francuska vojska se sprema za najteže bitke. Schill je podsjetio da se Francuska za odbranu oslanja na svoj nuklearni arsenal i na obučenu vojsku kompatibilnu sa armijama saveznika. Francuska je sposobna da rasporedi 20.000 vojnika do 30 dana i da komanduje snagama do 60.000 uključujući i savezničke armije. Francuska vojska inače ima ukupno 121.000 vojnika i još 24.000 rezervista. Mond podsjeća da je pitanje mogućeg slanja francuskih vojnika u Ukrajinu počelo da se razmatra u leto 2023. godine i slabost ukrajinske vojske zabrinjava Pariz.